Početkom septembra svi fakulteti organizuju drugi upisni rok. Na 6 državnih univerziteta ima više od 9000 mesta, najviše u Beogradu. 3000, oko polovine na budžetu i nešto manje mesta za samofinansirajuće studente. Svi državni fakulteti, studijski programi su akreditovani. U prethodne dve godine dva privatna fakulteta i čak 26 studijskih profila na visokoškolskim ustanovama u privatnom vlasništvu izgubilo je akreditaciju. O tome pričam sa profesorkom Anom Šijački, ona je vršila s dužnosti direktorke Nacionalnog akreditacionog tela. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Dakle, reč je o veoma ozbiljnom i odgovornom poslu. Koji su najčešći razlozi za uskraćivanje akreditacije privatnim fakultetima? Pardon, i privatnim i državnim fakultetima najčešći razlozi uskraćivanja akreditacije su... To se naravno na državnim fakultetima dešava ređe. Razlozi su donekle drugčiji, ali u principu najčešći razlozi su ili nedostatak nastavnika, pogotovo ako se fakultet tek formira ili ako se formira studijski program, ili nekompetentnost nastavnika. Dakle, kad kažem nekompetentnost nastavnika, pošto su to moje kolege iz akademske zajednice, ne znači da je on čovjek nekompetentan da predaje to nešto na što je usmeren, ali recimo ne može da predaje 5 predmeta, može predaje 2 ili 3 po tome šta je završio kao osnovne studije, na čemu je doktorirao, kako ima radove, ali prosto ne može da predaje više od toga. Dakle, nekompetentnost nastavnika i nedostatak nastavnika su posebno zaoštreni i pogotovo nedostatak nastavnika na privatnim fakultetima. Oni prosto imaju manje nastavnika i naravno manjkavosti u kurikulumu, odnosno u planu nastave, ishodima nastave, to je takođe eliminatorni faktor da neki studijski program bude akreditovan. To su najčešći razlozi. Ima naravno drugih razloga, ali ovo su najčešći i najbitniji i najteže se ispravljaju. I na mnogim fakultetima studenti uglavnom viđaju samo asistente, profesori se ili ne pojavljaju i ne drže predavanja. Kakve su obaveze fakulteta i ko to kontroliše? Evo, dozvolite mi samo vrlo kratko pre nego što konkretno odgovorim da vam kažem kakav god postoji sistem kontrole koji mora da postoji. To je neumitno kako kod nas, tako i po svetu, a kod nas više nego na nekim drugim mestima. Kako god da se radi ta kontrola, koliko god da je striktna, nešto što je... moral tog nastavnika univerzitetskog, njegova odgovornost i akademska časnost se ne može izbeći i bez tih kategorija, ja mislim da te i još neke stvari ne mogu nikada biti dovedene u optimalnu, ne mogu biti urađene na optimalan način. I mislim da je to stvar o kojoj treba više razgovarati. To nisu fluidne i eterične formulacije. To je ono što mora da postoji da bi se neko bavio bilo kojom delatnošću, a pogotovo važnom delatnošću. Ovo jeste vrlo važna delatnost. Što se toga tiče, to najpre kontroliše fakultet. To je u ingerenciji fakulteta i to je u ingerenciji fakulteta praktično na dnevnom nivou. Dakle, to ako asistenti drže nastavu, a ja znam da ima, naravno, i to ne jedan i dva tako slučaja, to je apsolutna odgovornost fakulteta. Fakultet treba da radi samo evaluaciju, nama da dostavi samo evaluaciju, tako da je. Mi direktno nismo nadležni da, niti imamo ingerencije da radimo tu kontrolu, ali za to je nadležna inspekcija Ministarstva prosvete. Naravno, mi kada 4. godine posle davanja akreditacije odemo u takozvanu spoljašnju proveru kvaliteta. U recenzentskoj komisiji nalazi se i student i onda studenti treba zaista sa tim kolegom da popričaju. Oni inače pričaju sami, znači to nije nikakva, kako vam kažem, igrica što je student tu ili privrednik, i da se požele na to. Tada mi pokrenemo kod ministarstva, zamolimo za zahtev za spoljašnju proveru kvaliteta i tada mi radimo spoljašnju proveru kvaliteta. Ali u prvo je, ja mislim da je prvo na profesoru što se tiče akademske časnosti, a zatim na fakultetu, apsolutno. Da li profesori mogu da predaju na više fakulteta i kako se i koliko često to kontroliše? Da vam kažem, mogu. Dakle, ono što je za profesore pravilo je da ne može da ima više od 12 časova mesečno.
teorijski, znači on može da predaje na 12 različitih visokoškolskih ustanova sa po jednim časom, što se ne dešava jer svugde ima više časova, ali može recimo na 2, možda na 3, ako je ovaj predmet gde nema mnogo osoblja. E sad, naravno, za to treba da postoji baza nastavnika. Baza nastavnika će biti definitivno uspostavljena za jedno, po moje računici, jedno 14 do 15 meseci, kada svi prođu proces akreditacije, naša baza nastavnika, i kad mi budemo imali sve nastavnike, onda ćemo sve moći da kontrolišemo i na nivou toga koliko u celoj Srbiji imaju nastave. Za sad još po neko može da se, da kažem, provuče, nije lep izraz, da ima više od tih 12 časova. Međutim, kada se akredituje visokoškolska ustanova, onda svi moraju da prođu takozvani softver NAT 2019. i moraju da budu, sve mora u softverskom izveštaju da bude zeleno, znači moraju da imaju manje od 12 časova i to se tako jednostavno kontroliše i takve izveštaje treba da nam dostavljaju na godišnjem nivou, a kažem svake četvrte godine na sredini akreditacionog procesa postoji i ta redovna spoljašnja provera kvaliteta, tako da se to sve više i više dovodi pod kontrolu i to će, kažem, za jednu godinu i po dana biti potpuno kontrolisano. Kako su priznavani doktorati na neakreditovanim fakultetima i da li ima i profesora sa takvim diplomama? Vidite, sa neakreditovanih ustanova ništa nije priznato. Sad, ja ne znam tačno na šta mislite, da li mislite na one doktorate koji su priznati 18. godine. Na to mislite, jel? Dakle, 2005. i 2007. su bili zakoni o visokom obrazovanju. Tada još nije bilo komisije za akreditaciju i proveru kvaliteta, tako se zvala. I tada je od ministarstva ustanova dobijalo ono što je sada dozvola za rad, pa ne znam tačno kako je zvanično glasilo, dozvola za obavljanje visokoškolske delatnosti. I ustanove koje nisu imale dozvolu, koje su imale tu dozvolu za rad, a nisu imale dozvolu da izvode nastavu na magisterskim studijama, onim starim magisterskim studijama dvogodišnjim, u principu nisu imale pravo da imaju, tada nije bilo doktorskih studija, nisu imale pravo da daju doktorate, da izvedu doktorat. Neke od njih su to uradile. I onda je, posle naravno različitih peripetija, razgovora već kako od, 2018. su izjednačene, izjednačena su zvanja koja su dobijena na tim ustanovama do tog perioda sa zvanjima posle toga, tako da su tako ti doktorati priznati. Znači, ustanova je morala da ima dozvolu za rad i morala je da ima papir da može da se bavi naučno-istraživačkim radom. Šta biste vi savjetovali studentima, eventualno, odnosno potencijalnim brucošima koji će se prijavljivati u septembru? Pa prvo bi im savjetovala da, a nadam se da su to do sad uradili, sad je za to relativno kasno, dobro razmisle šta hoće da studiraju jer tim treba da se bave. Jeste da se zanimanja menjaju, ali u principu kad završi neke studije, ponajbolje je da se bavi tim, ako je već dao sebi truda da to uradi. Inače, postoji ona fama kao, eto, kad se ode u inostranstvo, nije važna diploma, samo se pita šta radi da zna. Ne, zavisi, pogotovo kod regulisanih profesija. Diploma je ulazni uslov da bi ga uopšte neko pitao šta radi, šta treba. A savjetujem studentima da se dobro raspitaju, osim što razmisle šta hoće da studiraju i da rade, da se dobro raspitaju da li je ta ustanova akreditovana ili ne. To je uslov svega. Vrlo je lako. Znam da je uvek komentar jel treba studenti da budu detektivi, roditelji, pa da sad to... Pa mnogi to pomisle. Pa jeste, mnogi pomisle, međutim to je vrlo lako. Dakle, svaki student koji gleda sa sajt svog fakulteta da bi se obavestio, treba na tom sajtu da vidi da li je ustanova i studijski program koji hoće, da kažem u grubome smer, ne mora to biti smer, da li je akreditovan i onda da upiše akreditovane studije. Nekada na sajtovima ne piše da li je... Kako onda oni to da provere? Vrlo lako. Dakle, Nacionalno akreditaciono telo ima jedan link koji ima jedan deo koji se zove vodič za studente.
Taj vodič, do tog vodiča za studente se dolazilo u nekoliko koraka, ali mi kada dođe vreme upisa, izvučemo vodič za studente odmah ispod naslova. Znači, ako ukucaju, ne treba da znaju nikakve adrese, web adrese, nacionalno akreditaciono telo, pa dobiju, videće odmah negde, piše vodič, u vodiču za studente piše kad je ustanova, evo, ja mislim da je važno zbog studenta, kad je ustanova akreditovana, piše uvodu, kad se na to doda 7 godina, ako ustanova nije akreditovana, nije akreditovana, to je jednoznačno. Ali zar nije logičnije da se zabrani upis studenta na one fakultete koji nemaju akreditacije? Pazite, po zakonu je zabranjen upis na prvu godinu studija, tamo gde akreditacija ne postoji, istu i fakulteti ne bi smeli da upisuju. Neki se toga drže, a neki se, boga mi, toga ne drže. A šta je sa onim studentima koji su, na primer, započeli studiranje na nekom fakultetu koji je umeđu vremenu izgubio akreditaciju? Aha, pa mislite kako će oni, šta će biti s njima? Pa evo, ako taj fakultet koji izgubi akreditaciju ima pravo da radi još godinu dana, mu važi dozvola za rad, da bi... To uglavnom služi da bi se izvela poslednja generacija, to su ljudi koji imaju da odbrane, recimo, diplomski rad ili imaju par završnih ispita ili šta god. Ovi ostali studenti će posle godinu dana da pređu na neke druge fakultete gde postoji neki drugi srodan studijski program i pomoći će im se da što bezbolnije to urade, da kažem. A kakva je obaveza fakulteta? Da li oni finansiraju školovanje studenta na drugom fakulteta, tako ako izgubio je dozvolu za rad? Dakle, ovako, finansiraju ga u obimu u kom je student njima platio. Znači, ako im najviše godinu dana, ako je platio celu godinu, ako je u tom momentu izgubljena dozvola za rad. Znači, u obimu tog iznosa koji je platio, ustanova ga finansira i naravno posle toga više ne. Dakle, diploma osnovnih studija i mastera neće važiti ako završe neakreditovani fakultet ili studijski program. A koliko često se to dešava? Ja ne znam da vam kažem koliko se to dešava. Ne znate broj slučajeva, ali... Mislite, da li se dešava? Da. Dešava se, ali koliko često? Dešava se ne toliko često. Kako da vam kažem, to su stvari o kojima se govori, koje onako puknu kao vest, ali ne toliko često. I sve ređe i ređe, jer prosto znaju studenti da... treba, izvinjam se na ovome, deca, znaju da treba da upišu akreditovane studije. Na stranu što ovi ne bi smeli da upisuju, ali sad. Koja su dva privatna fakulteta izgubila akreditaciju? Da, to je pitanje koje sve zanima, ali ja zaista ne bih mogla da kažem koji su, odnosno njihova imena, pošto oni nisu definitivno izgubili akreditaciju, jesu od nas, ali su u nekom žalbenom postupku ili kod žalbene komisije Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje Upravnog suda, tako da pošto proces nije završen, ne bi bilo lepo da kažem koji su i da su izgubili akreditaciju. Nije to još završeno. To se neće završiti do početka školske godine, mislim, 99%, tako da oni ove godine neće upisati prvu godinu, odnosno... Ali će svakako nastaviti da rade, jel da? Nastavit će da rade, odnosno da upisuju na sledeće godine studija i možda će imati akreditaciju. Jedan od tih fakulteta je u početnoj akreditaciji, takozvanoj, kada i tako ne bi mogao da upisuje studente, tako da on za studente nije ni interesantan za ovu školsku godinu. I što se državni fakulteta tiče, kažu da nacionalno akreditaciono telo više i ne mora da postoji, da su svi akreditovani, neki imaju međunarodne akreditacije. Kako vi sarađujete sa Evropskom unijom? Da li oni prate šta radite? Prate. A što se tiče toga da ne moraju, jeste dosta fakulteta, sve više fakulteta, čime se potvrđuje kvalitet naših fakulteta, ima međunarodnu akreditaciju. Možemo mi taj kvalitet, naravno, da potvrdimo i sami. Znamo mi tačno koji su to fakulteti, koji su ovakvi, koji su onakvi, ali ipak znači, kako bih vam rekla. To da ne trebaju, oni su, recimo, veliki univerziteti su prošle godine akreditovani, uglavnom svi. Ali treba akreditacija i tekako. I tekako se tu svašta nađe što treba doterati. Osim toga treba akreditacija zato što oni imaju različite studijske programe koji stalno dolaze na akreditaciju, nove studijske programe. Sve interesantnije. Evo sad imamo i dualno obrazovanje u visokom obrazovanju. Ja moram reći da je to
vrlo lepo i pametno, bez obzira što su mnogi protiv toga. Što se tiče Evropske unije, kao što znate, mi smo 20. godine prestali da budemo članica ENKVA i sad smo pridruženi član i sad smo u toj organizaciji koja je SENKA je skraćenica, to je, što bi rekli, mala ENKVA za Južnu Evropu i za Južnu i Istočnu Evropu. Oni kontrolišu u tom smislu što mi njima šaljemo izveštaje i oni su uopšte jako dobro obavešteni šta se radi na ovim i ostalim terenima. Mi ove godine treba da imamo preliminarnu posetu, da se vidi šta je to što smo uradili. Urađeno je dosta od onoga što je traženo od nas 20. godine kada smo izgubili status u ENKVA i za jednu godinu i po dana treba da bude ponovo taj bord koji će da ocenjuje, ali zaista je urađeno dosta, a oni kontrolišu, mi učestvujemo na njihovim seminarima. Ja idem u Tursku krajem septembra s tim u vezi i u kontaktu su i smo i oni i hoće zaista, ne ponašaju se kao neko ko hoće da bude tutor, hoće zaista da posavetuju i moram reći kad su bili posljednji put, jako smo izgubili status, da su imali u osnovi benevolentan stav. Puno stvari koje su nam zamerili stoje. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru s informacijama. Hvala vam na pozivu. Naša gošća ovoga jutra je bila Ana Šijački, vršilac dužnosti direktorke Nacionalnog akreditacionog tela.